Zadovoljstvo je biti u ovakvom društvu danas. Pre svega želim direktoru i svim učenicima i nastavnicima škole da čestitam dan škole. 77 godina uopšte nije malo. Sa druge strane, proizvodnja i prerada mleka je u Pirotu i okolini Pirota imala svoje uspone i padove. Od čuvenih crnogunaca od kojih smo preuzeli tehnologiju spravljanja kačkavalja, pa do slavnih 70. i 80. godina u prošlom veku, danas smo došli dotle da ponovo treba da skrećemo pažnju koliko je zapravo proizvodnja mleka na Staroj planini i prerada istog najvažnija za nas. Mi možemo da razvijemo i prirodu i privredu i turizam i sve ostalo, ali mlekarska škola mi se čini da je obrazovna institucija ona koja je tu da nas nauči kako da iskoristimo prirodne resurse zapravo za koji zaista jesu potencijal privrednog razvoja kod nas. Sa druge strane, želim da kažem da je činjenica da imamo učeničku kompaniju pri mlekarskoj školi ovakvu kakva danas postoji, velika retkost u Srbiji i kad svako neko dođe kod nas u gradu, u lokalnu samoupravu, traži ili da vidi proces spravljanja, prerade mleka i spravljanja kačkavalja, ili barem da proba kačkavalje. Kačkavalje, naravno, pored ćilima i ostalih gastronomskih proizvoda, mislim pre svega na peglanu kobasicu, nešto što oslikava Pirot. Međutim, kada govorimo o mlekarskoj školi od 1945. u jednoj formi, od 50. u drugoj formi, zaista želim da čestitam svima onima koji su dali deo sebe da ova škola opstane, a na nama je dalje zadatak koji smo danas ovde, zajedno sa menadžmentom škole, da tu školu razvijamo i da ta škola ima što više učenika i što više boljih rezultata. Posebno mi je drago, zato što su ovde naši gosti iz Bugarske i pre svega gosti iz akademskog sektora sa poljoprivrednog fakulteta koji su govorili o sponama koji vežu školu i fakultet. Danas će te spone biti sve čvršće i čvršće, da će naši učenici biti budući studenti poljoprivrednog fakulteta, a da će tehnolozi iz oblasti prerade mleka nalaziti ovde svoj posao. Kako naša učenička kompanija, tako i druge kompanije koje rade u Pirotu i proizvode kačkavalje za nas su jednako značajne. Što se tiče one prve rečenice, dani hleba, video sam puno slavskih kolača i predivno je što na ovaj dan na Svetog Luku imamo prilike da vidimo ovakvu vrstu izložbe. Čestitam vam još jednom i želim sreću dalje u radu.